Lana Adžić iz Leskovca nam dolazi. Ima 22 godine i ima rođenu sestru. Tako je. Je li tako? I ima brata od tetke. Tako. I ima želju da prođe što dalje u Zvezdama Granda. I peva maskaradu Cecina. Ko je prijavio sama ili vas dvoje ste pomagali? Svi smo učestvovali. Svi ste je prijavljivali? Da. Samo dobro. Živ se čovek na sve navikne, pa valjda ću ja, ako Bog da, ako Bog da. Pevaj, pusti glas! Da se pravim da me ne vređa, kad odgurneš me da spasem bar to što spasti se da. Pa nema! Da te ne pitam s kim svaku provodiš noć i što ne spavamo kao pre. Da ne pobedi gnev pa da polupam sve kad mi ujutru dođeš od nje. Dobrodošli drugovi na našu malu maskaradu. Pozivnice imate, najbolje je tu u gradu. Šampanjac otvorite, otkačimo se do daske i da se goli skinemo, postaće nam naše maske. Što se tiče sestre i brata od tetke, ona je prošla. Ja vidim po njihovim licima, nema potrebe dalje ni da peva, je li tako? Dobro, idemo dalje. Prebacujemo se iz Leskovca malo do Klise, kod Splita, je li tako? Kod Klisa, da. Kod Klisa. Klisa. Do, kako god vi rekli. To je Nikolina Perković, bila nam je ranije sezona, ima osmeh na licu. Ovde je njena drugarica Sandra i znamo da je Nikolina Dalmatinka Severina. Kao što se vidi, da. A lipa moja. Ja sam bila tvoja mala. Ja ću da poludim. I samo sam za te cvala. I sad kad sam procvitala, zbog tebe sam zaplakala. Ti si sad druža moja, a ja nisam ljubav tvoja. Previše sam virovala, lipo riči od mornara. Previše sam Dobro, pozdravljamo Nikolinu, vraćamo se ponovo, dolazimo do Leskovca. Dobro, a? Evo sresna, sresna, sreća, brat. Idemo dalje, ponovo iz Leskovca se prebacujemo malo do Dalmacije. Jednog jutra krenula sam u veliki svijet. Skupila sam svoje snove i u duši cvijet. Stanici čekali su prvi rođaci. Sivo nebo, tuđi koraci. Vidjela sam svjetla grada i dobro i zlo. Svi su kao prijatelji, al hvala im za to. Ja sam neka druga.
Hvala, devojke. Dakle, dva potpuno različita muzički žanrovska kandidata. Na poziciji 1 pevala je Lana Adžić iz Leskovca. Vidjet ćemo koliko se ovo žiriju dopalo. I naravno, pozdravimo i našu Nikolinu Perković. Kažem našu, jer ovu kandidatkinju dobro poznajemo iz prethodnih sezona. Još jednom podsjećam da si u Đorđevom timu. Da li ćeš tu ostati ili će se stvari promeniti, zavisi isključivo od žirija. Pa ništa, ovdje ćemo krenemo odmah na glasanje i da vidimo koja od ove dve kandidatkinje ostaje u timu Đorđa Davida. Njih sedmoro glasaju i to ćemo učiniti ovog trenutka. 3, 4, sad! Nikolina ima prednost i to 5-2. Tako da Nikolina je sigurno i dalje u timu kod Đorđa Davida i izborila se svojom interpretacijom za to. Čestitamo. Lana, tebe ćemo ponovo u baražu slušati i gledati, tako da još uvek si tu sa nama, sačekaj, čućeš i komentare. Da. Žirija. Ja mislim, Lana, da ovu sporu nisi ni trebala da pevaš, odmah si trebala dve brze da pevaš i to je to. Pa da je moglo, ja bih. Pa može. Pa moglo je. Ne mogu dve spore, ali može dve brze. Može spora i, molim vas, za sve kandidate, spora i brza ili dve brze. Tog sam i rekla. Ali ne može dve spore. To sam i rekla. A to si rekla? Da, ali me ne slušaš. Svetlana, ja te slušam i preko televizije, i preko radija, i na YouTube-u, i svuda te slušam. I volim ovde kad si pored mene i kad isto komentarima. Mnogo te volim. Pa znam ja to, Sale. Ljubav je to, da. E, 30 sekundi. Ja mogu da pričam koliko hoćeš. Pa to je najgore. E, kad počne penzioner da priča, njemu odmah treba čaj. Ali ovog puta moram da pohvalim. Maskarada čija je pesma? Milijeva. Setio si se. Čija je maskarada? Pa Popović, brate. Tvoja, Mili. Naravno je moja. Da. Dobro, ajmo onda u backstage da vidimo samo, Nikolina je prošla, pa da vidimo, a ko je podrška od Nikoline bila? Pa drugarica Sandra. Sandra, da. Da li ste i vi pevačica možda? Ne. Ne, ona je slušačica. Ona je slušačica, da, da. Dobro, da. A Lanu su podržali ko? Podržao je brato tetke i sestra rođena koja je imala najveću tremu na svetu u životu. Da. Šta sestra kaže? Zašto nije dve brze onako odvalila odmah? Pa nije znala. Očigledno nije znala, ali ja sam zadovoljna. Šta si ti zadovoljna? Zadovoljna sam njenim nastupom, čula sam da imala tremu, ali odlično je sve izgledalo i zvučalo. Dobro, meni. Dobro. Ajde onda da krenemo sa Milijem. Izvoli, Mili. Pa ne znam, meni je kandidat broj 1 toliko atraktivna da jednostavno nisam mogao da ne dam glas. Ja to vidim da je tu 60-70% imaš, e sad ovo sa pevanjem, stvarno, moraš da toniraš bolje, moraš da napadaš, moraš da taj glas nekako uvežbaš i tehniku i sve. Ako to uradiš, nema ti kraja. Dobro. Ali izgledaš vrhunski. To je tako nešto. Dobro, i za nju si glasao. Dobro, pošteno. Dobro. I Ceca, jedina ona zna, brato. Ne, ne, znam. Ajde, Ceco, izvoli. Pa, ja sam kandidatkinji broj 1 dala prednost zato što ja vidim tu materijala. S dobrim mentorom koji te... Broj 2. Broj 1. Broj 1 sam rekla. Broj 1, sorry. Mentor koji te ukapira, moći će da lepo radi sa tobom i možeš daleko da doguraš u ovom takmičenju, zato što si, imaš puno ritma, imaš... samo ti treba atak i da ti se pesme nađu koje tebi odgovaraju. Maskarada je jako teška pesma i nije za tebe ta pesma. Što se kandidatkinje broj 2 tiče, odlična bila večeras, nemam nikakvih zamjerki, njoj sam dala prednost, nova je i vidim potencijal u njoj. Dobro. Ana? Pa što se Lana tebe tiče, ima tu dosta zaista dobrih elemenata kod tebe. Ja sam čula taj atak u njenom pevanju, možda neki drugi krajevi ti su ti amaterski, to bi na tome morala da radiš. A šta je lepo kod tebe? Što aplaudiraš protivnici, kad je otpevala prvu pesmu, drugu pesmu, uvek si joj dala aplauz, to govori mnogo o tvojoj ličnosti. Pa Leskovac. Pa ozbiljno, ne znam šta je, ali Nikolina, ti nisi izašla iz onog tvojeg klišeja, standardna si mi nekako i... Dovoljno je. Maro, izvoli. Dala sam prednost kandidatkinji broj 1, jer je naprojci si... Pardon, dvojci, jer je bila bolja. Prosto ovo
što je uradila devojka broj 1 nije bilo dobro i nije bilo dovoljno. Meni barem, praštaj. Da. Violeta? Pa, Lana, kad doteraš ono vokalno što nije bilo u redu, a to je za ovo takmičenje preko potrebno, mislim da od tebe može da bude jako dobar posao. Talentovana si i imaš vremena i prostora, i mlada i talentovana, imaš vremena i prostora da to uradiš, ostaješ u baražu, možda i ostaješ u takmičenju, a Nikolina je meni vrlo specifična, ona je jedna dalmatinka, mnogo lepa, slatka, ja volim sve to što ti pevaš i zato si dobila moju podršku. Hvala vam puno. Dobro, Sneška? Nikolina je, po mom mišljenju, bila, ali u svemu, bolja večeras od Lane, koja je preslatka, premlada, prelepa i vrlo atraktivna, kako rekoš, ali zaista moraš na pevanju da poradiš, odnosno mentor sa kojim budeš bila će sigurno to u tome uspeti. Želim ti svu sreću. Hvala lepo. Mentora će dobiti ako prođe baraž i ako prođe još nešto drugo i tako dalje. Pa dobro, ali... Pa ćemo vidjeti da će doći do mentora. Zašto da ne prođe? Vidi kako je slatka. Da. I može da bude dobar pevač. Pa šta je, gde je dugme? Boske, izvoli. Jel da krenem ili stopaš? Autobus kreće za 5 minuta. Ti reći kada krenem. Još nisam krenuo. Još nisam krenuo. Dobro. Mili, ajde ti malo reci o ovoj maskaradi. Da li se oni poskidaše, ne poskidaše? Kaka je to gungula bila? Pa nije on pisao tekst, ljudi. Pa ne, pa on je kompo... Pa njega je tekst povuko da napravi tako divnu melodiju. Mogu ja da odgovorim na to pitanje? Može. Zato što želim da nešto oko te pesme razjasnim. Pojavilo se u medijima da je tu pesmu u stvari pisao neko drugi, pa da je Marina kao uzela od toga, pošto Marina i ja svaki put, ja kad napravim, meni treba jednog godinu i po dana da sastavim ceo album, i onda 3 mjeseca sedimo na tekstovima. I to što se pojavilo u medijima, da Marina nije napisala Maskaradu i ovo sve, ja i ona smo zajedno, čak mogu da vam razdvojim koje sam ja redove pisao, koje ona. I to mi je jako me pogodilo, radi toga što od jednog najvećeg umetnika kojeg mi posjedujemo, a to je Marina Tucaković kao tekstopisac, tako je. To je tako. Da je u medijima se to umanjuje. E, prema tome hoću da kažem decidno za tu pesmu, da smo je radili zajedno, radili smo je dugo i dok nije bila savršena. Ali to su čutali čak... dok je bila živa. Yes. Tačno, a ne sada da izmišljaju. Ma to su jeftine. I odmah mogu da vam kažem jednu stvar. Samo da završim. Odmah mogu da i dam dokaz. Živ se čovjek na sve navikne. Meni je pala na ideja iz Petrinog venca kada kaže ona da. Čovjek se na sve navikne, voli da živi živina. Odatle smo krenuli, znači od jednog duhovitog prilaza, ona je sastavila tu priču do kraja i mislim da je to jako ružno. Inače, moram Ilija da pohvalim stvarno. Sa Cecom imaš 50 hitova, što je prosto neverovatno. Inače, Ceca pre tebe ima 60 hitova, ali dobro, nema veze. Ima samo 90 pesama. Ima 90 pesama, od kojih je 70. Bosanac, hoćeš što hitovi. Izvini, samo, jel mogu ja da pitam Bosanca? Da pitam Bosanca nešto u vezi maskarade. Replika, replika. Stručno. Samo da ga pitam nešto u vezi maskarade. Replika Bosanca. Nije, kad je on mene pitao, samo da ga pitam nešto. On neko odgovori. Ceca brani Milija, kaže, pusti ga. Ne brani Milija, nego da čuje šta hoće da ga pita, ali Bosanac se slaže. Reci mi, kompozitorski, šta je karakteristično što nije vezano maltene ni za jednu drugu pesmu, jako su retke maskarade. Pa on nije ni slušao ovu pesmu. Šta je karakteristično u toj pesmi? Ja sam ovo čuo par puta na nekim lokalnim stanicama, a njih ne slušam često. Prema tome, Mili, nemoj zameriti, ja sam čovek kulture, došao sam u penziju iz Radio Beograda i to tamo se nije baš toliko negovalo. Verovatno je ovo vrlo složena pesma i vrlo je kvalitetna, naročito harmonski ima 4 dura ili 2 mola, ali samo dozvoli da završi, pa si me pitao. Ali, Bosanac, ti i ja ćemo se zajedno složiti da ova pesma ima najveći kvalitet, vokalni kvalitet. Vokalni i tu seksipilnost koju ova ovde mala pored mene ima u glasu, ja moram to pohvaliti. Hvala za to, mala. Ali da je ona
malo bliže dole Leskovcu, ona bi i igrala ko ova cura, ali Niš je gore, pa šta ćeš? Izvini, Saša, ja nemam veze sa Nišem, šta je s tobom? Ja sam toplički kraj. Izvini, samo malo, pošto je rekao četiri akorde i to sam. Taj odgovor koji si dao je totalno pogrešan. Ova pesma je harmonski, jedna od najkomplikovanijih u našoj komercijalnoj muzici i posjeduje dva tonaliteta. Znači, kreće iz zamola i sve, i onda ga preko briđa prebaci. To gledalce, molim vas, isključite ga. To gledalce ne zanima. Ovo je bilo stručno to da pričate. Ja ću se, pazi, on priča. Bosanac, je li ima nešto da kažeš za kandidatkinje? Imam, imam da kažem. A ti brani, pa brani. Imam da kažem. Pa mili, pa brani sam sebe, idi napiši. Ajde, teče ti vreme sad. Pa ne, teče, vidiš da ubacuje. A on se ne čuje. Prva kandidatkinja je bila stvarno divna i Mili te je divno nahvalio. To samo tako ljudi koji se baš ne razumeju puno. Ti sve imaš, ali ti fali pevanje. E, pevanje sredi, imat ćeš onda sve. Druga kandidatkinja je bila odlična, standardno dobra, ali pomalo njanjavo, dosadno. I dve spore pesme. A to se ne može oprostiti. Dvije spore pjesme. Dobro, Đole, izvoli, tvoji 30 sekundi. Kada bih bio u poziciji da odlučujem između kandidatkinje broj 1 i broj 2, odlučio bi se za kandidatkinju broj 2 zbog štofa i prefinjenosti. Kandidatkinja broj 1, ja ti želim da ostaneš u takmičenju zato što smatram da kada bi dobila mentora koji bi krvavo s tobom radio, ti bi bila bomba. Dobro došla, Nikolina, idemo dalje. Kada bi se ja odlučivao da uzmem ili kandidatkinju broj 1 ili kandidatkinju broj 2, ja bi se odlučio za obe. Tako je. Ja lično i to je to. A kada biste mene pitali, ja bih rekla da sam zaspala pored vas. Da, da, to upravo smo ovde imali večeras u ovom takmičarskom paru. Lana Baraž, što se Nikoline tiče, može slobodno da se povučeš na svoju poziciju 7, koju si učvrstila ovom svojom interpretacijom i samim tim ostala u timu Đorđa Davida. Hvala.